izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Znaš kako, ima ona narodna izreka, smijem da kažem, i ćorava koka ubode zrno. Slušaj, ko želiš ovdje da kažeš? Moraš, upornost u ovom našem poslu je stvarno jedan faktor. Iskreno, evo, ajde sada da sad nekako se ogolim. Nema dovoljno posla kod nas. I sasvim je normalno da, ja mislim da svaki glumac želi da radi u inostranstvu. Ja želim da radim u inostranstvu. Ali želim da se vratim i da radim i kući. I meni malo smeta i čak mi je uvredljivo što nema mnogo uloga za glumice kao što sam ja. Ima ona čuvena priča kad je Tanja Bošković otišla da se zaposli u Narodno pozorište, pa su joj rekli nama ne trebaju usluge glumice kao što ste vi. Mislim, taj čovjek više nije živ, pa mislim da je stvarno ispod glup. Ne znam koje je u pitanju. Ali hoću reći da malo nam je tržište. Ponavljaju se jedan... Tako je, mudi se da kada proglase jednog glumca talentovanim, onda on igra sve. I svako inteligentan i normalan ko shvata da se od ovog posla živi, pre svega, ok, znam da pevam, super, sad ću da pevam, sad ću da radim sinhronizacijani filmova, sad ću da vodim programe. Ja sam sebi dozvolila, pa čak i da se polupam, pa čak i da mi ne prođe nešto, ja sam uvek bila slobodna i hrabra da u to... A se ti slažeš sa ovim što priča Jelena? Ja sam se u Rusiji, meni se promenio potpuno mindset. Mi ovde malo, svi se pakujemo u fioke. Znaš, ti ako si pevač, ne možeš biti voditelj. Ti ako si glumica, ne možeš pevati. Ti ako si scenarista, ne možeš glumiti u svom filmu. Ti ako sviraš gitaru, ne možeš biti kompozitor. A ja rušim tabue. Malo se... Malo nam je takva sredina. Međutim, ja sam otišao tamo i upoznao jednog izvanrednog glumca koji je isto vreme kompozitor, koji ima velike koncerte sa simfonijskim orkestrima, koji je producirao svoj film i odjednom vidim da niko ne radi samo jednu stvar. Da prosto ta kultura podržava da talentovan čovjek ispita sve svoje talente. A tako i treba da bude. U tom smislu, potpuno podržavam ovo. Znači, kamen spoticanja može da bude atraktivan izgled. Može i ne samo to, ti pokažem šta još. Ustani, Boske. Visina. Jel može jedan total? Može jedan total, ovako, gledaj sad ovo. Znači, ja sam sad, koliko si visok, Boske? 1,94 m. Dobro, ja sam sigurno... Da se primetiti, koliko si ti visoka? Ja sam 1,80 m, ali imam štikle. Znači, pazi sad, kad stanem na 12, ja sam 1,92 m. Pa koji muškarac će stane pored mene? 1,92 m, samo Boske. Ovaj. Da. I Clint Eastwood. I Clint Eastwood, da, ako ga dovedemo. I Jeremy Irons. Imamo. Nisam znala da on visok. On je 94, da. Ovi drugi... Nije, Leonardo DiCaprio je 1,83 m, na primjer, deluje visoko, jel da? Mi se namuči smo živi. Meni ne, možda zato što znam da je nizak i Brad Pitt je nizak i Keanu Reeves, ali kažu da nije Keanu Reeves. Ne znam za Jeremy, ja znam zato što morao sam da nađem nekoga koji je iste visine, da mi bude argument na snimanjima. Znam i ovaj zbre sa borilačkim veštinama što ima filmove. Bože crni, oni se repiće ne usetim. Jean-Claude Van Damme? Nije Van Damme, on je nizak, on je drugi. A Steven Seagal? Steven Seagal, da je visok. Koliko je Steven Seagal visok? Je 94. Stvarno, svaka mu čast. Pa znaš šta bre, kad uđemo na set, ovi direktori fotografije odmah se uhvate za glavu. Znaš šta sam ja doživjela? Ja sam doživjela da Žika Todorović stoji ispred mene na hoklici. Pa moram na prstima ovako, ko prolazi kroz vrata, kad pođe pre mene, ovako. Pa nemoj da ti... Pa nije, pa stvarno. Nemoj da ti govorim ko se sa mnom glumi na hoklici. Da. Tako da, eto, to je mala ovaj... Ili moram da razumeš, moram da se ja spustim. Imam tehnike spuštenih kolem, majke mi ti kaže. Pa jeste. Drugo, to je vaša profesija jako teška. Ja sam se oprobala kad sam bila klinka i rekla neka hvala, moje pevanje je fantazija. Moj posao. Kako ti je bilo? Pa ne, snima se do kasno u noć. Mnogo puta. Hladno, vruće, ponavljaju se scene do iznemoglosti. Stvarno trpe glumci i glumice. I uopšte cela ekipa, to je krvav posao.